хорошо. А надо знать, надо. А не мора знати, не знам то. Да. Да, я после се сети шта је. Ја да фор. Де Бранка? Јели има неко нож? Де Бранка? Има. Бранка. Тамо је, речи. Треба о. Бранка. Како не може наћи ти? Петра и ти да дођеш овде у кухини, остави тамо где је неко може. Da bude neke koristi od vas. E, samo priđi još da se vidi. Ne mogu, a što je glavni. Ali obično kućina, a ja sad imam te to, ja na terenu. Još voli jedna mala u zarade posle. Prava ljubav, sve to traje. Posuda za vino ili posuda za vodu. Inače, možda sam preskočio da kažem da je kantaros bila posuda i za vodu, i za ulje, i za vino, pogotovo recimo maslinovo ulje. Pa recimo kaže, kondir vino, noje je pijen, i tako da. On je već počeo da proslavlja. Morate ovdje doći, gospodine. Goran Goloskoković sa 78 prepoznatljivija. Baš dobro. Jeste vi još jednom sve sladri